počinju polako sa lokalnim samoupravom da prelaze u njihovo vlasništvo da oni mogu da rade značajnije investicije. Radi se danas u objektima vojske na površini od 8,75 ari, 5070 kvadrata je u njemu i vrednostom ovog ugovora koji su potpisali direktor i gradonačelnik je 3.117.000 evra koje će grad Suboticu platiti u narednih 5 godina, naše 10.000 kvadrata. Obećali smo prošli put kada smo potpisivali ugovor za Kasarnu Kosta Nazić, će to biti u decembru, ali evo, izvinite što smo malo požurili i Vojska Srbije i Direkcija Republička za imovinu postaju sve brži u donošenju svojih odluka i ekspediti u svoje poslove. Zahvaljujem i čestitak gradu Subotice na još jednom važnom, čini mi se, kapitalu projektu za Subotice. Hvala. Ovo je veliki dan za Suboticu. Faktički zaokružujemo priču u otkupu vojne imovine i zaokružujemo priču o pisanju imovine grada Subotice. Imovina koja je u samom centru Subotice, koja je u drugom mestu i koja je bitna za budućnost ovog grada, imovina koja je istorijska imovina ovog grada, mislim da je to izuzetno značaje da konačno dolazi u vlasništvo grada Subotice i grada Subotice. S ovim uvećavamo imovinu grada Subotice. Ja bih se zahvalio gospodinu ministru na pomoći, zahvalio bih se naravno i gospodinu Borkapiću na izuzetnoj ažurnosti što se tiče direkcije za imovinu grada Subotice i posebno bih se zahvalio gospodinu Gojku Radiću koji je nam veliko pomogao da se ovaj projekat realizuje, da grad uspe da otkupi i ovu vojnu imovinu. Na nama će biti da ovu imovinu sada pametno iskoristimo, da ga stavimo u funkciju, da ga oplemenimo i na neki način sačuvamo kao vrednu imovinu ovog grada do buduće generacije. Još jednom se svima zahvaljujem i mislim da je ovo zaista jedan veliki korak u sticanju imovine i povećavanju imovine ovog grada do buduće generacije. Hvala. Danas smo praktično zaokružili prodaju i sticanje imovine vojske Srbije u gradu Subotici. Naime, danas je zaključen ovaj ugovor kojim je grad Subotica stekao svojinu na domu vojske. Time su gradski čelnici grada Subotici, po mom uverenju, pokazali istu knjigu odgovornosti prema svojim građanima, jer su jednu važnu zgradu u centru Subotici stekli i po mojim saznanjima koristit će za potrebe kulture, što je jako dobro. Još jednom se zahvaljujem svima i čestitam gradu Subotici i vojsci Jugoslavije na ovome današnjem potpisivanju. Dragi kolege, ukoliko imate neka pitanja vezana za temu za današnju razmenu imovine, samo izvolite, predstavite se odakle dolazite. Ja sam Viršinić, dopisništvo Subotica RTV. Ja imam pitanje za ministra, nije još vezano za temu, ali je vezano za kasarne. Da li se kasarne pripremi za prihvat izbjeglica ukoliko dođe do zatvaranja granica? Pitanje vam je uopšte. Vojska Srbije ima 480 objekata koji su u master planu, koje je samo čuvamo i koji su napušteni. Imali ste prilike da u proteklih 6 meseci vidite kako je jedna dobro organizovana zemlja kakva je Srbija nastupa u prihvatu migranata koji su u ovom trenutku, ja mislim, preko 500.000 prošli kroz tu balkansku rutu i preko Srbije. Jedina smo zemlja, čini mi se, u našem okruženju koja to radi skladno svim konvencijama i Dublinskoj i Ženevskoj i jedina smo zemlja koja apsolutno se drži svih pravila koji je zvedu zgrađenosti. Što znači da na samom ulazku u Republiku Srbiju svi migranti prođu kroz KD pregled, to je kontradiverzijni pregled, pregleda se sva njihova propija koja nosi sa sobom i oni sami prođu kroz i lekarski pregled, maltene svi, i onda dolaze na registrovanje gde im se uzimaju otici svih 10 prstiju dlana, prave se fotografije i tu ulazi u bazu. Znači da sve ono što je maksimum koje možete preduzmeti, to je ono koje su migrate u pitanju Republike Srbije, je jedino okruženje koje sprovodi za svaku migrate u Republike Srbije. Što se tiče sređivanja pojedinih objekata,
Mi smo obišli sve naše objekte i u delu popisa vojne imovine koje radi Ministarstvo odbrane, a i naravno da bi bili spremni da ponudimo Vladi Republike Srbije, to je Ministarstvo za rad i socijalnu politiku, u slučaju potrebe. Znači, Evropska unija je takođe bila jako zainteresovana da pojedine kapacitete pomogne nam da sredimo u slučaju potrebe. Znači, napominjemo u slučaju potrebe. Izvolite. Smo već kod toga, Boris Šuman, US televizija, dopisnik još uvek novinske agencije Tanju. Kakve su trenutne procene po pitanju mogućeg zatvaranja granice i eventualnog dužeg zadržavanja migranata, odnosno izbjeglica u Srbiji? Da kažem, znači se kasno bio bilo za koordinaciju službu bezbednosti, gde smo raspravili o svim aspektima bezbednosti i politike, a i dešavanju našom okruženju. Mogu sad da kažem da polno pratimo dešavanje i u našem susjedstvu, a i širom Evrope i informisanje skoro na sat vremena svih naših službi bezbednosti. Ugroženost građana Srbije nije povišena. Pratit ćemo dalje situaciju i shodno tome postupat ćemo na redu. Hvala. Hvala. Još neko je, čini mi se. Ja bih imao za gradonačelnika. Izvolite, hvala. Namena, buduća namena objekta Doma vojske. Šta grad planira da radi sa tim objektom? U prvom koraku ćemo sigurno preseliti Narodno pozorište u novi objekat. To će potrebati sigurno 2-3 meseca, ali imamo sada rešenje za njihov smeštaj. Imamo rešenje da oni mogu da rade u mnogo primerenijim i boljim uslovima nego što su sada. S druge strane, grad će uštediti na godišnjem nivou blizu 50.000 eura za kupnine koje plaćamo, tako da na taj način i štedimo novce budžeta lokalne samouprave, a verovatno ćemo još određene sadržaje i sagledati šta su potrebe naših javnih ustanova i određenih preduzeća vezano za taj smeštajni kapacitet. Svako treba to da sagledamo šta bi treba da se izvrši od svih tih popravki, vezano da se taj objekat može zaista koristiti kvalitetno i posle toga ćemo naravno na gradskom veću ili već na nadležnim organima doneti odluku vezano za kapacitete koje će biti tamo smešteni u tom objektu. Hvala.